Evo, oče, i pitanja koja je razlika između, znamo da je Gospod rekao ispovedajte se jedni drugima i nosite bremena svoja, između toga i onoga što se danas uglavnom čini, a to je kada se dvoje sastanu, trećeg ogovaraju. A to je već tako jedna opasna pojava koja je vrlo česta i vrlo poznata u našem, dakle, pravoslavnom narodu. Dakle, ljudi govore o tome šta valja jesti, a šta ne valja jesti. Čak vode računa o tome, toliko idu daleko, pa kažu, znate, u toku posta se ne jede orah jer ima u njemu ulja, ali zato jedu mlijeko od soje, jedu sir od soje, jedu, kako se zove, šnicle. A zamislite ko je to, i ništa, to je sasvim normalno, ali zato neće orah da uzme jer ima ulje u njemu. Dakle, svuda ima i ulje i masti, u svakoj bilji, svakog bilju, dakle, i tako dalje. Dakle, sada vidite, recimo, ne vode računa o tome kako žive i šta govori, kako veruju, nego vode računa o trećem, o njegovim gresima, o njegovim tako negativnim postupcima, pa ga onda umjesto da rade na tome, da prikriju njegov greh kako stoji i napisano u Svetom Evanđelju i da pokušaju da ga poprave, da ga izvuku iz tog tako, dakle, jednog tako stanja i zalutalosti u duhovnom smislu. A oni ne, nego razglašavaju njegov greh i još ga čine gorim nego što jeste. I naravno on se posle ljuti, pa on njih ogovara, dođe do rasprave, do svađe i naravno ko tu ima koristi, ko ubira plodove, đavo, a svi gube. Dakle, ogovaranje je strašna stvar, obično je tako svojstveno, to tako malo više ženskom polu, ali to je strašna stvar, znate, ogovaranje je veliko zlo, koje danas se i na neki način i propagira i pokaže se i preko medija i preko medija kao neka vrednost, znate šta, i tako dalje, kao što se inače govori o tome da je laž tako, može to tako, znate, nekada u nekim situacijama, šta to ništa ne znači laž, korisna laž, korisna laž, dakle, onda recimo razne obećanja davati, a ne ispunjavati, tako se to je, u stvari to je cilj da se relativizuju sve te vrednosti koje hrišćanska vera propoveda, pa da bude relativno. Vi ćete recimo taj pojam relativizma i relativno vidjeti na svakom koraku, pitate recimo čovjeka, kako si, šta ti radiš? Pa relativno je dobro. Pa ovako, tako, sve tako relativizuju se. Pa kad kaže, pa jeste dobro i nije dobro, dakle, pa možeš i ne možeš tako, ili ne moraš tako. Dakle, jednostavno, istina se na neki način degradira, dakle, i razvrgava, kako bih se reklo, u svestima ljudi. Dakle, ne može to tako. Relativizam možda postoji u nekim tako teorijama, što kaže tvorac teorije relativiteta, recimo Albert Einstein, ali on to razume u matematici i u nekim drugim kosmičkim, tako, dakle, objašnjenjima i teorijama, ali u običnom životu, pogotovo kod vernika, ne može biti relativizma, nego ono što je dobro jeste dobro, ono što je zlo jeste zlo. Ili kako se kaže u Svetom pismu, sam Gospod je rekao, ono što je među vama da, neka bude da, dakle čisto, ne relativno, ono što je ne, neka bude ne. Znači da i ne. Ako dođe do nekog tako spajanja, ili kako bi se to reklo danas, kompromisa između dobra i zla, onda se postavlja pitanje šta je to, jer je to dobro ili i zlo, a da bude pomešano to, znači to je neka treći pojam, treća vrednost. Kao što je Gospod rekao, mlaki ste, ispljunuću vas, izpljuvaću vas, tako, dakle to je znači nešto što nije definisano, jer mlako niti je hladno, niti je toplo, znači mlako nedefinisano nešto i tako, prema tome to ne godi nikome i to ništa ne znači.